Poštovanje, dragi gledaoci, gledate emisiju Bez pardona KTV televizije iz Beogradskog studija. Moje ime je Mirela Živković, a o aktualnim, nažalost tragičnim događajima koje su negde zadesile i šokirale čitavu naciju, razgovarat ću sa kapetanom Draganom Vasiljkovićem. Dobrodošli. Pomoć Bog. Bog pomog. Moram da vas pitam, vi ste bili kapetan specijalnih jedinica, evo sada kada govorimo o ovom, nažalost, u ovom trenutku, a svi se nadamo i poslednjem događaju koji je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić okarakterisao kao teroristički čin, gde je učestvovalo više od 600 pripadnika policije i antiterorističkih brigada i specijalaca i tako dalje. Kako je tekla sama akcija i da li ste vi zadovoljni kako je to sve, ne znam koliko ste pratili, da li ste bili budni, da li ste gledali snimke, kako je to vama sve izgledalo? Pa, vrlo pomno sam pratio sva ta dešavanja, sad nije to jedno dešavanje, imamo bar tri ozbiljna teroristička napada. Jedno je počinilo dete od 13 godina, drugo je počinio čovek od 88. godište i treći je neko to maho pištoljem po gradu i tako dalje. Postoji nešto što se u kriminalnoj psihologiji što se zove Werterov efekt ili domino efekt. Ja imam dovoljno godina da se sećam 60. godina kad je odjednom su ljudi krenuli da se samo spaljuju na javnim mestima. I to je i kod nas je toga bilo i po svetu ljudi se jednostavno u protestu nekom poliju benzinom i zapale se. I onda to traje jedno vreme, pa se sećamo hajđakovanja aviona, kad je to postalo jedno i onda imamo jedan za drugim koji se ređuje. Pa se sećamo najave bombi u školama, to smo svi doživali nedavno i tako dalje. Tako da ovo ne čudi. Čim se je dogodio prvi taj incident, sve naše službe su odmah podigle spremnost ili gotovost na viši nivo. Vrlo je teško sprečiti nekoga koji pomno napravi plan za terorističku akciju, pogotovo u školi gde gotovo nema bezbednostnih procedura. Mi nismo navikli na to za razliku od Amerikanaca. Vi sada pričate o prvom događaju u osnovnoj školi u Beogradu. Pa to je jedan od prilike koji je mene najviše potresao. Zato što je u pitanju 13-godišnjaka. Prvo on, a zatim 7 devojčica, 13 godina, koji su tek počele da žive. Ja ne mogu, bojim se i da pomislim šta osjećaju roditelji te dece. I ne samo oni, nego svi roditelji, sve dece koje pohađaju tu školu, kad su čuli da se nešto desilo, a nisu znali da li je njihovo dete tu. To je strašno, to ostavlja dugoročne posledice po čoveka. I to je nešto što se mora sprečiti. A da li možemo da sprečimo, ne znam, Amerikancima to nije pošlo za rukom do današnjeg dana. Da li će ovo mi uspeti, ja se nadam. Ali mislim da je jako važno da budemo hladne glave, iako je to prilično teško kad se nešto ovako dogodi. Znate, prilično je teško biti hladne glave, biti pragmatičan i racionalan kada govorimo o deci, kada govorimo pa zatim ono što se dogodilo dole južnije. Ali hajde samo da vas vratim na osnovnu školu u Beogradu. Mnogi zameraju, mnogi roditelji zameraju u policiji što nisu znali, nisu dobili nikakvu informaciju na licu mesta, da li su njihova deca dobro, da li su eventualno ranjena, gde su. Nikakvu informaciju satima oni nisu čuli i videli smo i svađu, ukoliko ste gledali i one snimke jednog od roditelja, naravno razumljivo besnog. Kako to komentarišete? Da li je policija naša u tom trenutku ipak bila nespremna za takve situacije, budući da se to prvi put kod nas dogodilo? Ja imam suprotno mišljenje. Ja mislim da je pod uslovima kako se dogodili da je policija odreagovala
najbrže što je mogla. Ne zaboravite, mi nemamo specijalizovane timove koji predviđaju takve dešavanje. Ovo se nikada nije dogodilo. Nije to nešto što se... Sljedeći put, ja sam siguran da će policija još efikasnije reagovati, ali smatram da su uradili sve što su mogli i moramo da pazimo. Postoje dve vrste ljudi. Ima oni ljudi koji prave probleme, to su kao taj dečko sa pištoljima, i ima ljudi, ali postoji ovi drugi ljudi koji prave probleme, umjesto da se fokusiraju na rešavanje tog problema, oni sada izmišljaju nove probleme. Ajdemo sada da napadnemo ministra policije. Ajdemo njega da smenimo. Ajdemo da razbijemo policiju. Pa ministra školstva. Ajdemo da razbijemo vladu. A predsjednik je kriv. Ajde zašto i njega ne smenimo. Ajde napravimo jedan opšti haos. Umjesto. I onda totalno zaboravimo za onaj primarni problem koji se dogodio. I ja to vidim u Srbiji, to jako je jedna česta pojava, da kada se pojavi jedan problem, umjesto da se fokusiramo i da rešimo taj problem, mi se sada trudimo da izmislimo što više problema. Ajde imamo nove izbore za predsjednika sada. Ajdemo da imamo, mislim, odgovornost predsjednika u tome može da bude, a gledam koliko je napada bilo na njega, ja stvarno nisam, da se razumemo, ja nisam niti član SS-a, niti imam ličnih kontakata, niti mi Vučiću nešto drugo, niti on meni, ali ja imam jedan instinkt u sebi, kada vidim da se neko nepravedno napada, da ga branim, bilo to pas, bila to žena, bilo to dete, bilo to predsjednik, bilo ko. I ne samo to, nego u ovakvim momentima, kad se ovako nešto strašno događa, umjesto da se fokusiramo na tu decu koja su sada u bolnici, za čiji se život neki ljudi bore, na te porodice, i na sprečavanju, donošenju nekih odluka koje će sprečiti. Ne, apsolutno se slažem, ali samo želim da vas pitam. Dakle, da li su policajci... Naravno da se po prvi put suočavaju sa takvom scenom i sada, ne znam, čitam članke u novinama kako lekari hitne pomoći kažu da tako nešto nikada nisu videli, da su to strašne traume, a onda sam pomislila, a kako je policajcima? A bravo! Ali isto je isto i sa njima i zaista bih voljela da se negde i njima pruži psihološka podrška i neka pomoć. Pretpostavljam da im novac u onim situacijama zaista neće biti potrebna, već psihološka pomoć. A opet s druge strane, moguće da i, eto, nije da pravdam, zaista, ja razumem, mogu da razumem bol i tugu roditelja, ali tako nešto saopštiti i policajac kada treba da saopšti tim roditeljima i u celoj toj verovatno teškoj situaciji, zaista jeste bilo teško svima. U svakom slučaju, šta sam htjela da vas pitam, postojalo je vršnjačko nasilje i pre ovih događaja, ukazivali smo svi na to, svi smo govorili o tome, deca su se žalili, roditelji su se žalili, ali se opet ništa nije preduzelo. Da li može vršnjačko nasilje da bude zaista toliki okidač za ovako nešto, budući da su u Americi, uglavnom, neke frustracije i vršnjačko nasilje jesu bili okidači za... Ja ne verujem da je to pitanje uopšte. Ne verujem da je to, nego mislim da je nešto drugo. Da je to upravo ovaj domino efekt koji sam pomenuo u početku. Ne zaboravite, on je planirao to negdje oko mjesec dana, ali tako? Otprilike pre mjesec dana bilo je 7 napada na škole u Americi. I to je brujalo po internetu, to je brujalo po mrežama, to je prenosio ceo svet. I ja mislim da je upravo taj domino efekt, taj copycat, to kopiranje, kao što je bilo sa dojavama za bombe u školi, kao što je bilo hajdžakovanje aviona, da je to bio glavni okidač. I nažalost to se dešava. I to je, ja očekujem da još možemo, ja verujem da može još uvek, dok mi sedimo ovde i pričamo, može se dogoditi još nekim terorističkim. A kako komentarišete to što je otac vodio sina u streljanu i rukovao oružjem? Hajde nam to objasnite, vi to zaista dobro znate, koliko treba biti neko navežban da bi zaista precizno pogodio metu, nažalost u ovom slučaju dečicu,
Kad kažem metu, mislim u streljani i tako dalje, vi ćete to bolje od mene objasniti. Gledajte ovako, prvo, ja posjedujem oružje. Posjedujem i dozvolu za posjedovanje oružja i za nošenje oružja. Ali da vam kažem nešto, trebalo je više od godinu dana, godinu dana, pre nego što je meni data ta dozvola od mog zahteva. Godinu dana, iako mene sve službe u ovoj zemlji znaju više nego, o meni nego ja, ali prilično je dobar zakon za izdavanje dozvola za posjedovanje oružja. Ima mnogo manje ovi za nošenje i mnogo više ovi za posjedovanje. Ali kada neko dobije dozvolu za posjedovanje oružja, on ima obavezu da to oružje načini nedostupno bilo kome koji nije licenciran za to oružje. Sada, ja mislim da ovde ja ne mogu da nađem baš ni jedno jedino opravdanje za oca tog dečaka. Ne mogu da nađem i ja bih volao da me neko razuveri, ali teško će to biti. Jer moje oružje može biti na meni, ako ga imam potrebe da ga nosim, srećom danas nemam, ali ili je u sefu. I ne može biti nikada dostupno mojim čerkicama. Nikako! Ne mojim čerkicama, može biti dostupno nikom. I ako neko upotrebi moje oružje, jedini krivac za to, ne jedan od krivaca za to sam sigurno i ja. Ja sam dozvolio pristup tom naoružanju. Sada, naš zakon je prilično strog i propisano je kako se nosi oružje, kako se skladišti oružje, kako se čuva. I mislim da dovoljno nismo u medijima, ne vidim dovoljno akcenata, tu je krivac, tu je problem. I ove mere koje je predsednik predložio, ima tu, ja mislim da neke od njih baš nisu pametne. Ali, pa dobro, ajde se fokusiramo na pametne. Ja mislim, ajdemo da krenemo na pametne. Hajde recite, koje su pametne? Pa prvo mislim da bi trebala da se napravi, ja nemam ništa protiv da meni policajac do 10 sati uveče, ne bi volao da mi dolazi posle 10, ali do 10 sati uveče nepozvan da može da zakuca na moje vrata i da kaže, kapetane, mi smo došli samo da proverimo gde je vaš pištolj ovog trenutka. Mislite da time postajemo policijska država? Ne postajemo policijska država, nego postajemo odgovorna država. Ne kažem ja, i ja mislim da kazne za nepoštovanje tih propisa. I ako meni nađu taj moj pištolj na fioci, na stolu, na klaviru ili bilo gde, automatski bi trebalo da gubim to. I ne samo to, nego bi trebala biti drakonska kazna. Da ja budem svestan koliko je važno štititi. A da je to urađeno, mi ne bi imali 7 mrtvih devojčica danas. Samo to da je urađeno. Sve drugo nije važno. To nije urađeno. Sve drugo ne možete sprečiti. A samo mi recite, sa kojim merama se ne slažete? Da li to što... Pa ne znam, spuštanje... Za proveravanje, za proveravanje. Ne, treba biti... Za testove i proveravanje... Ali ne, spuštanje krivične odgovornosti na 12 godina. Da. To je meni malo... Jest. Ali okej, to je za diskusiju. Ja razumem predsjednik. Zato što to nije dalo efekta u drugim zemljama, baš naprotiv. Pa dobro, nisam pravnik, nije to moje... Ali meni to malo zvuči da 12-godišnji dete može biti odgovoran. Ma ne, to su roditelji krivi. I oni moraju da budu odgovorni za to. Da. Ja razumem predsjednika, imao je potrebu da kaže nešto i on je kazao ono što misli i okej, to ne znači da će sve to biti prihvaćeno. Da. Ali kao što ja sam sada dao predlog kako treba da se radi... Ali niste mi odgovorili kakav stav imate konkretno za streljane koje nisu poštovale zakone i dopuštale. Da li u našoj zemlji zaista u svakoj toj, da kažem, privatnim tim institucijama, streljanama ili bilo čime, zaista novac presudan i sad zarad nešto malo dobiti, da se dozvoljavaju ovakve stvari? Ili možda nekog prijateljskog čina ili... Mi moramo da shvatimo da oružje ne ubija ljude. Ljudi ubijaju ljude. Tu naš je problem što imamo prvo jedan kult na Balkanu, gde si muškarac kada imaš livor, kada imaš pištolj, kada si... Taj kult mora da se promeni i vi iz medija možete mnogo da doprinesete tome. Naprimer, da to bude da, to je, to imaju potrebe da imaju oni impotentni ljudi koje nadomeštaju
veličinu penisa sa svojim pištoljem. Treba ih stvarno degradirati, da to uopšte nije... Ja razumem sportiste i trebamo da gajimo te sportove. Mislim da ništa nije loše obučiti čoveka, pa i decu, kako se rasklapa oružje, kako se sklapa i koliko je opasno. Ali šta znači decu? Koje, koliko godina? Ja bi decu u školi, da, pošto nemamo vojnu obavezu sada, ja bi to uveo u srednjim školama. Da, da, dakle, vi sad hoćete meni da kažete da streljana ne snose nikakvu odgovornost? Ne, apsolutno ne verujem da streljane snose, jer ja mislim, pa najgore što možemo da uradimo, to je da zatvorimo sve streljane. Ali zar nije vazdušni, Pa ne možete tako, molim vas, ne možete, dajte mi šansu da odgovorim. Izvolite. E, hvala vam puno. Ako zatvorimo sve streljane, taj otac će da odvede dete u šumu i da ga uči da puca. E, upravo zato postoje streljane, da se to ne bi radilo. Da se to radi odgovorno, to je pod kamerama, to se snima. I ja nisam čuo da se u streljanama dogodio neki incident. Da vam kažem nešto, ja sam obučio jako puno ljudi u rukovanju oružjem. Ja ne znam, nađete mi jednog, samo jednog pripadnika nastavnog centra Alfa, ili Kninđi, ili koji je ima, dogodilo se dva samoubistva, ali da nije bilo pištolje, to bi bio konop ili nešto drugo. To su bila luda vremena i teška vremena, ali to su ipak male žrtve u odnosu na kako je vreme bilo. Kada je neko obučen, vidite, često puta deca ne shvataju, oni igraju one igrice gde ubijaju, pa ima tri života, pa četiri života, oni uopšte ne shvataju šta znači ubiti nekog. To dolazi sa zrevanjem, to dolazi s godinama, ali treba od malih nogu upoznati sa oružjem na način da se kaže ovo je vrlo, vrlo opasno. Ali da li su vazdušni revolveri? Ma sve igračke su opasne. Ja i igračke su opasne. Ja, sa igračkama treba učiti decu da ga nikad ne upere. Ni vode, ni pištolju nekog. Da to ne smije da se radi. Da je to bezobrazno. Da to sad, nije sada vi meni niste dozvolili da postavim pitanje. Pa odgovaram vam na prošlo. Evo, molim vas, evo ja sam laik, mi odgovorite, da li je isto, da li je isti koncept vazdušnog pištolja i ozbiljnog revolvera? Pa ja mislim da jeste, da vam kažem nešto, vi možete nekom vrlo lako da istarate oko, pa čak i da ubijete nekog, ako pogodite neki vitalni organ i vazdušni pištolj. E pa dobro, u tom kontekstu pomenuli ste kako muškarci vole oružje da bi nadomestili neke svoje nedostatke, ali opet, kako komentarišete to što neki tvrde, iako se mnogi i ne slažu sa tom tvrdnjom, da je to u našem nasleđu, da se puca na proslavama, a i dobro znate da se to radi, da se puca u vazduh, koliko je to opasno, pa zatim ako su verski praznici, iako su to paganski, a ne hrišćanski običaji, da se puca na Božić i tako dalje i tako dalje. Imali smo, čini mi se, u Banja Luci, ukoliko se ne varam, pre nekoliko godina čak i nekih ozbiljnih povređivanja i tako dalje, u tim situacijama. Kako to komentarišete? Svi koji mene znaju, potvrdit će vam da sam ja napustio svaku svadbu na kojoj me neko pokazao pištolj. Ne sam da ga palio, da ga je pokazao pištolj. Ja smatram, tu policija treba da bude mnogo stroža. To je nezakonito. To, za to treba odmah ukinuti svadbu, odmah treba pohapsiti te ljude, oduzeti im naoružanje i tu trebamo biti nemilosrdni. U zloupotrebi oružja trebamo biti nemilosrdni. I vlasnik oružja mora da shvati kada uzme oružje, da je uzeo odgovornost na sebe. To nama pali. Mi smo naučili, ja mislim, još u komunizmu, da imamo sve privilegije, ali da nemamo odgovornosti. Postavljamo vas za direktora, vi uništite jednu firmu, oni vam daju drugu. Ja mislim da je to, dobio sam pištolj, ja mogu da radim s njim šta hoću. Ne možeš! Nego si dobio jednu veliku odgovornost za koju možeš da završiš u zatvoru ako je ne poštuješ. I to mora da ugradimo u naciju, da uzeti, prihvatiti pištolj je velika odgovornost i možda treba pogledati da li su ti ljudi odgovorni. Možda to treba pospešiti malo, možda treba dodati neke dodatne ispite, možda dodatne neke provere.
Ja nisam stručnjak za to, to bi rekao drugi. Pa dobro, ali, to je jedna od mera. Pretpostavljam da će se i timovi baviti u nekom narednom periodu. Ali imali smo i zloupotrebu, evo sad koliko smo hvalili policiju, opet s druge strane moram i to da kažem da smo imali isto pre, čini mi se, 7-8 meseci, isto neku proslavu gde su takođe policajci iz, čini mi se, Novog Pazara, sad na kraju krajeva nije ni važno, takođe pucali u vazduh samo zbog toga, zato što je to bila neka proslava, pa su se neki ljudi uplašili, pa su se onda posvađali, pa onda je ispao od toga čitav haos. Mi još uvek imamo kršioce zakona u policiji. I još uvek policija se gradi. Mislim da je danas daleko, daleko bolje nego što je bila pre 20 godina. Ali još uvek mi imamo policajce kojima nije mesto u policiji. Ja mislim da se to čisti, ja mislim da se to sve... moj zet je pripadnik interventne brigade i to je čovek koji 20 godina radi, nikada nije uzeo dan bolovanja, na primer. A ovo govorim samo da koliko je odgovoran taj čovek. Ja vam garantujem da on nikada ne bi doneo pištolj kući, a kamoli nešto drugo radio. Tako da, ja mislim da imamo dobre policajce, ima i kukolje, naravno. Ja verujem da se to čisti, da se taj standard diže kod policajca, da se taj imidž policajca mora da podigne. Znate, imidž policajca, to je jako bitno, da je imidž policajca, oficira, vojnika, kod nas je toliko srozana, busamo se mi, herojski narod, vojska, mi smo, razumijem, ali to poštovanje koje, na primjer, Britanci, ja volim sa zapada da donesem sve što je dobro, i taj odnos Britanaca prema policajcu, prema oficiru, to je toliko daleko iznad našeg odnosa prema našim policajcima. Nastavit ćemo ovu priču odmah posle reklama. Poštovani gledaoci, ostanite uz naš program. Slede kratke reklame, pa nastavljamo emisiju. Poštovani gledalci, nastavljamo emisiju Bez portona. Gospodine Vasiljkoviću, govorili ste o ugledu policije, a moram se složiti sa vama. Živim u blizini policijske stanice i iskreno da vam kažem, zaista se osjećam bezbednije i volim da ih pozdravim i drago mi je i slažem se sa merom. Evo, moram da kažem da se ja sa nečim slažem što predsjednik Srbije će zaposliti još policajaca kako li ne bi bili zbog dece u školi, zbog bezbednosti dece. Međutim, tu postoji jedna stvar, a to je upravo ono što ste vi rekli. Hajde prvo zapravo dve stvari. Prva, imidž policije, o kojoj ćemo također razgovarati, ali i druga stvar, a to je, stičem utisak, da nije dovoljno samo zaposliti nove policajce, već im poboljšati budžete. Vi dobro znate da oni voze starije automobile i sada imamo situacije, koliko puta ste videli da se šlepa vozilo policijsko, da prosto nemaju, kako da kažem, imaju ljudstvo, ali nemaju čime, jel? I tako dalje, i tako dalje. Da ne rade baš u adekvatnim uslovima, da njihova oprema ponekad i nije takođe adekvatna. Žalili su se policijski sindikati takođe o platama, to je sasvim druga priča i to mi je žao, mislim da treba i oni da imaju veće plate, ali plus psihološko savjetovalište koje nemaju. Slažem se apsolutno s tom tu. Ja sam okružen, 90% moji prijatelji su ili policajci ili vojnici ili pripadnici službe iz tog, ja sam iz tog milijeja, to je moj život. I mogu vam reći, evo, ja znam bar 10 policajaca, bar 10 koji posle svoga posla rade neki fizički posao. To ne bi trebao da radi policajac. Ali rade kao obezbeđenje? Ne, kao obezbeđenje, rade kao moleri, kao gipsari, kao zidari, kao... Mislim, da vam kažem, na primjer u Australiji, reč policajca se smatra mnogo vrednijem nego reč građanina, a reč oficira još vrednijem nego policajca. E, to kad bi mi uspeli da podignemo taj imidž, da policajac ima šta da štiti. Vidite, veliki je problem. Ja mislim da su moji uspesi tokom rata bili upravo na tom polju, gde sam ja podigao te knjiže, gde su počeli da misle o sebi, da su oni izuzetni ljudi, odgovorni. Moram samo završiti. Ne, ovo je jako bitno, dozvolite mi da završim. Jako bitno. Najvažnije. E, hvala. Već drugi put dolazimo u... Da, da. Dobro.
Jako je bitno da podignemo taj osjećaj čoveka da on zavređuje nešto. Da biti policajac je nešto specijalno, da to ne smijem da pokvarim. Ali imam ja ne repliku. Smijem da radim nešto. Ali imam repliku, upravo na to što vi govorite. Ja, dozvolite, sad moram da vas prekinem. Kako naš policajac da ima samo poštovanje, ako ima, ako radi u ovakvim uslovima o kojima smo govorili malo pre, dozvolite mi da završim. Ako ima malu platu, ako radi neke poslove koje ne bi trebalo da radi, umjesto da zaista, da se bavi zaista svojim poslom i da zaista, ukoliko prisustvuje onakvim scenama kao što smo imali prethodnih dana, dobije adekvatnu pomoć, možda plaćen odmor ili tako dalje i tako dalje. Neću sada ja da pravim ovdje sad neki policijski sindikat, ali prvo i osnovno, imali smo demonstraciju sile, sina kuma Aleksandra Vučića koji vozi Lamborghini, jel tako, ne znam ja po kojim dejstvom opijata, pod alkoholom i proziva policajce na takav vulgaran način i poziva ih gde su i tako dalje, kako mu niko ništa ne može. Da li možete da zamislite kako se bilo koji policajac koji je video taj snimak osjeća, a zna da mu ne može ništa. I na kraju, epilog cele priče nije bilo nikakvo kažnjavanje i sankcionisanje Uroša Panića, već zaplena automobila. Kao da je sam automobil se vozio, snimio snimak i pretio policiji. Ja stvarno ne znam, nisam bio tu u to vreme. Bio sam odsutan. To je pre nekoliko godina bilo. Ne, tako, to je ne? Bilo sada, pre nekih mjesec dana. Jo, ne znam, stvarno sam to propustio. Dobro, pa znam, nemojte sa mnom da diskutujete o nečemu što ja ne znam. Ajde da diskutujem ono što ja znam. Znači, slažem se, treba podići policajcima platu. Druga stvar, pipnuti policajca rukom, to treba da ti promeni život. Opsovati policajca, to treba biti jako strogo kažnjivo. To su neke stvari koje treba da se promene. Ali i normalno zloupotreba policijskog položaja isto treba biti jako kažnjivo. Tako da tu mora da se, na taj način se podiže taj imidž. To je nešto što, ja sam to uspio da uradim sa kninđama. Dao im lepu uniformu, dao im bolje uslove, bolju hranu i konstantno smo radili na tome da oni, da su oni predstavnici jedinice, da su oni predstavnici naše borbe i da ne smeju da uhaljaju tu uniformu koju nose. Da, i to mora da se podine, da stvarno budu ponosni na tu uniformu, da budu ponosni na svoj položaj. Ali, da li je to sin predsjednika ili bilo ko drugi, ja nemam sve detalje, stvarno ne mogu da iskle. Ali ja ne bi, ba dobro, sad kum. Nije. Znate koliko ja imam kumova? Aj, znate i kako? I pola tih kumova ne vrede 5 para, kumica se ne odbija, tako da ne znam da li je predsjednikov sin sad odgovoran za to ili predsjednik, mislim da nije. Ne treba ga uopšte uzimati u to, nego neki čovjek je to uradio. To što je on kum nekome, ja imam idiote za kumove, verujte. Imam i divne kumove, imam 30 kumova. Ali da se to desilo, ne znam, bilo kom drugom građaninu, pretpostavljam da bi bio do sada procesuiran, javno osuđen. Pa ne znam to, da li je procesuiran, mislim to, ja nemam te podatke. Ako imate te podatke, ajte da vidimo, pa da pričamo o tome, napravim jednu emisiju, samo o tome, slažem se. Evo, dogovoreno, da budemo imali podatke. Ali imam utisak da vam je cilj jedini bio da uvučete sina, kuma, ne, nego da, nego, to je, ne, to nego je takva da, zloupotreba. I nije zloupotreba. Ješte, ovo je samo postavljanje tog lošeg primjera gde se nažalost degradira naša policija i gde, kako da vam kažem, kada koliko ste ja govorili, znam Danila. Ja sam siguran. Nisam ja pričao. A nije Danila. Ne znam. Eto, vidite koliko znam. Ne znam je to. Ali sam siguran da se on ne bi složio sa nikim da uvredi policajca i da bi on bio prvi ja da ga osudi. Ja nisam rekla da je Danilo, rekla sam da je Uroš Panić. Tako se zove momak koji je vozio Lamborghini. I... Ne, pošto pomenete sina predsjednika, pa ona, pa ne, kome ne, on kum? Ne, kuma, nismo me čuli. Pardon, da. Sin, kuma predsjednika Srbije. Strim babi ujak, ono. Da, pa znate kako, ali na kraju krajeva, policija ima ko je Uroš Panić. Pa neka ga tuži, pa znate kako, pa on se hvalio na društvenim mrežama, sigurno mora da ste to negde. Nisam, ne sad na društvenim mrežama, budite sigurni. Ali znate kako, hajde da se vratimo na ovaj, nažalost, posljednji teroristički akt.
U toku noći je više od 600 policajaca pratilo. Ste pratili kako je sve tekla akcija? I to je sin oficira srpske vojske, ali tako? Koliko sam ja sačuo? Da. Čini mi se, da. Tako da je to strašno. To je strašno. Znate šta, ja mislim da ta roditeljska odgovornost mora biti daleko veća. Mislim da roditelj ima jednu obavezu i mora da shvatimo da smo odgovorni za postupke naše dece. Ne može, moja čerkica, ja znam šta će da kaže pre nego što otvori usta. Ne može meni niko da kaže da je ona mogla da sprema neki zločin. Ne samo to, opet, odakle njemu ta puška? Ja čisto sumnjam da neko iz porodice nije znao da on ima automatsku pušku. Mislim, to su... Tako da mislim da taj kult da je u redu da imaš ilegalno oružje, da je to, ja vam garantujem, ja da znam da imate ilegalno oružje, ja vas priprijavio. Za mene je to strašno. Ja, da ne bi palo na pamet da ponesem pištolj dok nisam dobio dozvolu. Imao sam naoružanog čoveka pored sebe, ali ni slučajno nisam hteo da dodirem pištolj dok nisam dobio dozvolu. Naravno. Ali samo mi recite, ukoliko se ne varam, budući da zaista stiglo i puno i informacija i dezinformacija i zvaničnih i nezvaničnih vesti i nažalost svi samo govorimo o tome već nekoliko dana, čini se, odnosno bar je tako bilo objavljeno da je uhapšen i deda tog mladića i otac, da je pronađeno nešto, mnogo municije, mnogo oružja. A čemu to? Zbog čega? Šta je to u porivu bilo koga? Evo, to vas pitan kao vojnika. Zbog čega bi imali toliko municije i toliko oružja u svom posedu? Šta nam to govori? Tokom rata mi smo imali tu prisilnu mobilizaciju, odlazili su ljudi koji... Puno je kukavica bilo u tom ratu. Te kukavice, najčešće kukavice, da bi dokazali svojoj okolini kako su oni bili borci, kako su oni ratovali, oni imaju oružje, oni imaju... A najverovatnije da pogledate biografiju tih ljudi tokom rata, bili su problematični, najblaže rečeno. Tako da, ja mislim da je jako važno sada u ovoj situaciji što mi možemo da uradimo, da napravimo prevenciju tih događaja. Ja bih volao da deci u školi damo potpuno istu zaštitu kad ulaze u školu, kao što dajemo našim poslanicima kada ulaze u Narodnu skupštinu. Znači, skener, profesionalni stražar tamo, da se sve učionice stave pod kamerama i da postoji neko kvalifikovan koji će to da prati, da ovo nikada više ne može da se dogodi u školi. Bar to da uradimo. To je moj neki predlog, ako me neko iz vlade sluša, ako me neko sluša koji može da donese akt. To je nešto što bi bio pravi potez. A predsednik Srbije se ne slaže sa tim, jer kaže, evo, upravo je u osnovnoj školi došlo do pucnjave, tako što je momak, nažalost, koji je usmrtio decu i radnika obezbeđenja, zapravo prvo pucao u radnika obezbeđenja. Dobro, možda treba da ima dva radnika obezbeđenja, jedan koji neće da budu zajedno. Postoji način da se sve to uradi. Tako da, najgore je da se ništa ne uradi. Sada, Ne znam, kako u drugim zemljama, budući da ste bili i u Australiji i u Britaniji, sada ne znam kakva je situacija trenutno, ne znam da li je dozvoljeno biti pod kamerama i u učionicama. Pa ja mislim da je to javno mesto i svako javno mesto bi trebalo biti pod kamerama. Ja ne vidim zašto ne bi bilo. Meni to ne smeta. Svakako bi to bio zaista veliki, kako da vam kažem, veliki poduhvat za našu zemlju, budući da neke škole nemaju, nažalost, u ruralnim sredinama nemaju dovoljno sredstava ni za neke druge stvari. Danas je ta tehnologija toliko jeftina da sam siguran da bi roditelji mogli da skupe novac ako država nema, ali mislim da država ima tih para za tako nešto. To je sada jeftino. To nije više skupa tehnologija. Ja mislim da mi imamo dovoljno iskusnih policajaca koji su u penziji sada, koji bi mogli da rade ta dežurstva. I treba postojati neki tim koji će praviti te bezbednostne procene za svaku školu i reći u ovoj školi treba 5 stražara, ovde treba samo jedan, ovde treba
šta znam, dva ili treba i treba, sve treba biti pod kamerom. Ja tamo, ako, kako vi očekujete da ja moje dete sutra pošaljem u školu, razmišljajući da li će ona da se vrati kući? Mislim, to su sada ozbiljne stvari. I ja bih želao da dam toj deci bar toliko zaštite koliko dajemo narodnim poslanicama u skupštini. Pa nisu oni ugroženi. Mislim, ugroženi su koliko i ta deca. Mislim, zašto? Ako tamo imamo skener, ako tamo imamo čuvara, ako imamo i da se napravi jedan sistem brze intervencije, da se naprave te neke vežbe koje će, da će policajac da stigne, da će policija da stigne tamo u roku 3 minuta, da postoji taj signal 5 i mi znamo šta je signal 5 i odmah se radi. Znači, sve to može da se uradi. Nije to toliko komplikovano, ja sam siguran da i naše službe i naša policija znaju kako to da radi. To je nešto što bi vlada mogla da uradi i mislim da to nije toliko skupo i mislim da bi to bio neki pravi pipljivi konkretan potez koji bi sprečio da još jedna devojčica od 13 godine pogine. Jasno. Kada govorimo o ovom događaju u okolini Mladenovca, potraga je bila vršena noću. Koliko je to otežavalo i potragu? Neki su imali i iznali su i kritike na račun policije. Ali kako vi sad, kažu trebalo je 600 policajaca, ne mogu da jednog tamo uhvate. Evo sličan slučaj u Americi, imamo već 10 dana, jure, ono što sad su dali nagradu od $100.000 za informaciju. Pa ako Amerika to nije uspela da uradi za 10 dana, naša policija uradila u 24 sata, pa dajte im orden, čoveč. Mislim, dajte da, znate što je naš problem? Mi smo zaboravili da kažemo hvala. Zaboravili smo da nagradimo dobre poteze i dobre uspehe. Zato se, to nam se dešava sa našim herojima, koji dan danas trunu po ustaškim zatvorima i o njima niko živ ne priča. Zaslužne ljude pocenjujemo, ako neko nešto uradi dobro, to ne priznajemo i fokusiramo se samo na negativu. Dajte malo pozitive i da nađemo šta je dobro urađeno ovde i da pohvalimo to i da to proširimo, a ono što ne valja, dajte da promenimo. To je moj, tako da ja mislim da je policija pod uslovima šta se sve izdešavalo, svakim čast. Srećom nemamo mrtvih policajaca. Da. Kada smo govorili o popularizaciji policije, sećam se 30-ih godina u Americi su snimane serije, ukoliko se ne sećate, ne bi li se popularizovala policija, jer su bile izuzetno, na izuzetno lošem glasu, pa da su tada i one čuvene, čini mi se, Nesalomivi ili već, kako se zvala serija, nije ni važna, i od 40-ih i 50-ih godina su postale izuzetno popularne te kriminalističke serije upravo zbog policije i policija je povratila svoj imidž. Međutim, šta mi možemo uraditi u našoj zemlji? Kako popraviti sada imidž i status policajca, ali na kraju krajeva i poverenje u policajca, da te zaista može zaštititi i da, kako da vam kažem, evo sad recimo opet dajem lični primjer. Ja se izvinjam zbog toga. Živim u blizini policijske stanice, jednosmerna ulica i uvek se, vrlo mala, pored osnovne škole i nekoliko njih vozi u suprotnom smeru. Iako je jednosmerna ulica, iako je na 20 metara policijska stanica. Kako to sad? Šta to znači? Ali mislim, vide ih policajci, ali eto, nisu. Pa dobro, to znači da policajci nisu na dužnosti. Nema veze, i kao građani bi mogu to da uradi, zapišeš po registraciji, imaš telefon, svako danas ima kameru, snimi ga, prijavi ga, i to treba biti normalno. Mi doživljavamo malo policiju kao neku neprijateljsku organizaciju, službu kao neprijatelju države. Razumete, predsednik kao nekog diktatora. Čeka, ali kada se desilo to sa policijom? Zbog mnogo, inače, u prošlosti i demonstracija, jer generalno ne prođe godina da nemamo neke demonstracije poslednjih 30. Ja mislim da u neka stara vremena, dok sam ja bio dete još, u policiji su išli oni koji nisu mogli da upišu ništa drugo. Nisu išli mnogo pametni ljudi. Znamo sve priče o glupim policajcima i viceve i tako dalje. Najniži onaj stalež je išao tamo. Tako da to je jedan razlog da se izgubi taj mič.
Druga stvar, mene je mnogo obradovalo kad sam čuo da će sada naši specijalci da dobiju 3000 euro platu, tako nešto. Tako bi trebalo da bude s policajcima, realno. I onda će se na konkurse za policiju javljati mnogo obrazovaniji ljudi. Ljudi koji će videti tu svoju sebi karijeru, gde će moći da živi, da kupi stan jednog dana, da kupi auto, da putuje, da živi jedan normalan život srednje klase. Policajac mora biti na nivou srednje klase, ne radničke klase, srednje klase. A ja mislim da posao koji oni rade, da bi mi bili bezbedni, da mi moramo da im damo to. To je prvi korak. Znači, moramo da im kažemo, ok, imaš pare, e, sada tražimo od tebe to, to, to. Ali isto tako, treba drakonski povećati kazne za te policajce koji ne rade svoj posao. Ili koji su korumpirani, koji ih ima svuda, naravno. O tome pričam. Da. Pa dobro, nema ba svuda. Aj, probaj mom zetu da date 1000 dinara. Ne mislim svuda, mislim da. I u Americi dobro znate da sarađuju i oni. Ja ne bih smeo australskom policajcu nikada da me zaustavi za brzu vožnju, da mu ponudim 100 dolara. Ne bi imao hrabrosti ni slučajno. A ja sam sedeo u automobilu kada jedan moj prijatelj koji je napravio prekršaj i zaustavio ga policajac, i policajac dolazi prema njemu i on vadi novčanik. Kaže, šta radiš to? Ma damo 1000 dinara. Kaže, ti normalno, predam vam to da uradiš, nećeš. Imam samo još malo vremena, a želim da vas pitam. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić je izjavio da je predložio da se vrati smrtna presuda kao moguća kazna. Međutim, premijerka Ana Brnabić je to odbila. Kako vi to komentarišete? Da li ste za to ili ne? Ja jesam za. Ja mislim da postoje zlodela za koje bi trebalo da postoji smrtna presuda, naravno, ne treba je davati olako i to treba biti veliki zločin opet. Ali ima i nepopravljivih ljudi koje jednostavno, evo daću vam primjer jedan, ne kažem ja da mi trebamo sada da streljamo ovo 13-godišnjaka, ali taj 13-godišnjak nikad ne bi smeo da izađe više na slobodu. On je završio svoj život. Upravo uništio je sve te živote. Izvinjavam se, ali ne zaboravite, skorije smo imali i oca koji je držao 8-godišnju devojčicu iz Mirjeva u Kadi. Da li ste to ispratili? Pa, nema sve detalje. Kad kažete u Kadi, ne znam koliko je to. Ne znate? Pa, čuo sam za to, ali nisam ulazio u te detalje. Ja govorim o ljudima koji izvrše ubistva, koji muče, koji, znaš, mislim da one kazne za koje bi trebao neko da dobije 40 godina zatvora, tu treba preinačiti u moguću smrtnu kaznu. Dobro. Ja jesam za to. Mislim da postoje te kazne i zašto bi ga hranili i čuvali. I postoje uvek opasnost da izađe. Naravno, u tom slučaju sad nije da se mi sad igramo sudije i naravno da uopšte ne mislim da bilo ko je maloletan. Nažalost, i sami ste i to i rekli da pre svega odgovornost snosi njegove roditelji. Međutim, ukoliko je neko zaista mlad, kao što se ovaj slučaj u okolini Mladenovca, sa 21 godina zaista. Pa, ja sam malo plašen tog ekstremizma ja mislim da je svaki ekstremizam opasan. Primetili ste detalj, 8-8? Da, to je nacistički simbol, tako beše. Tako da je to, to su te neke stvari, ja uopšte ne shvatam kako je, ne mogu da razumem, ima nešto što stvarno i ne razumem. Kako je nešto što smo svi mi mrzali, nacizam, taj ekstremizam, odjednom postao popularan u nekim grupama. Meni to ne shvatljivo. Kako neko može mi, čak i Nemci, ja sam bio oženjen Nemicom, živao sam među Nemcima, čak i oni znaju šta je nacizam. A da mi danas imamo toliko prošireni, pogledajte Ukrajinu, pogledajte Azov, pogledajte, to je posebna priča. Ali to je zaista posebna priča, mi smo stigli do kraja i o toj temi ćemo možda u nekoj od narednih emisija. Hvala bravo. Hvala vama na učešću. Poštovani gledalci, gledali ste emisiju Bez pardona, KTV televizije iz Beogradskog studija. Hvala vam na pažnju.